Akija, koliko imaš godina ti? 26, onda... Neke sam momke udarao zbog... Kako je 26 godina? Ozbiljno ti pitam, koliko imaš godina? 26 godina, boga mi, onda sam udarao neke momke zbog njih, 7-8 maka, izudarao ljebu njima, davo izjave. Majko moja mila. Onda s kojom god curom budem, ona se nabacuje, ko sa njom sam ja, piše drugim curama. Ali ako te voli, to je ljubav, Aki, to je ljubav. O, tam je sve uradila, Bog. Ja budem s nekom curom, ona viče, šta je, sad ću doći tu, slomit ću i tebe i nju. Ja blokiram na jedan broj, ona... To neka moja. Ja blokiram jedan broj, viče, sad drugi zove mene broj Jesse. Ljubavi oko moje, spavamo večeras. A nisam sa njom uopšte na mene govori, ja s drugom curom. Kao ljubavi oko moje, spavamo večeras, sam da zna. Ova cura, jedna što je nova došla, normalno da će reći, ti mene varaš sa njom, ti ovo radiš, ti ono... Havaj. I ode sve u... Boga mi, ode sve u havaj. Mate. Crni, Aki, najjača si faca, kunem ti se, kunem ti se. Ovo je baš to je bilo, pa... Znate ljudi, kao onu curu slomi na benzinskoj pumpi, kola kad je razbila. Kola je razbila, bolan. Ludo, ovo je Ona bilo... njoj, dobro jebi ga čačka, tamo gdje ne treba da čačka, Aki. On sad na more sa njom, znaš. Aki, ti si, slušaj ti kažeš, ti si rođen za elitu. Došli tu mi na moru, druge cure, i ne smije ni jedan muškarac nama za leđa cur. Cura došla, treba leđa da se namažu, viče samo leđa onim kremom da mi namaže, ko molim vas. I ova ja nam sa curom biće, nasmijem ja biće, cura će me to je vam naći, ko namaza. Ja uzem, mažem leđa, i tamo ona ide od ozgo. I cura ide od ozgo. Šta se ovo radi ovdje? Ništa rekao. Majko mi. Ajde, Aki, još jedan da odigramo i palimo, ajde. Repa, vjeruj mi Repa, rekao ništa bolam, rekao masiraj se leđa. Govorim ja curi, 34 broj sobe, rekao god. Vič ona ja sam, ali Maja izađeš tu na terasu, kad dođeš gdje je to bilo? Reci mi gdje je bilo to? U Neumu, boga mi, eto, poslaću to ovako privatni profil, pa pita, izađeš ovako na terasu Armane, vidi ovu, cigaru pušiš zajedno, na moru, gor na terasi. Ja izašao na terasu da zapalim cigaru, kad ta cura iz sobe izlazi tam. Koliko bolje ćeš godila danas? Čona nisam puno, pa je vam, rekao, u sobu zapalimo, rekao, s terase i tamo s druge strane, s balkona. Rekao, nema, cura ošla, ona otišla dole otišla da šeta sa ovim curama. Koja ta cura? Ja na terasi s ovom drugom sjedim, pušim cigare koje su ti slobodno došla ovdje. Vič, ona jesam. Što ću vam tebi još jednom, rekao, leđa namaza, rekao, baj, tu će biti sve dobro. Ja samo što sam počeo laza leđa, ona na vratu laza. Avarja, materi. Kuku, Makice, hvala, Makice. Ja joj slomio jednom prst, nisam mogo i više trpiti. Majko mila. Aki, pa je dobro, imaš i ti buran ljubavni život, sunce ti poljubi. Nisam joj stio slomiti prst, nego greškom slomio, kako sam ufatio držao i da tam se noga, slomi se prst, brate, da, avarja, nastav. Kuku, majko, hvala, Maki. I šta je sad s njom? Jel ona i dalje u igri, ta riba? Pa nije u igri, kako u igri, bolan, stani, bolan. Sad prvim ostalim što sam bio, ne kajem se ni s jednom curom, ne kajem se ni sa njom, ni s kim, braću. Pa stvarno ovo je, brate, izuzetak od cura. Pa ja izađem na muziku, reknem, ali nova šmeki, rekao, cijelu noć me gleda, rekao, sad ću prići tamo, rekao, u prolazu, rekao, sad, evo u prolazu mi reče da se nađemo napolje. Ko? I ona odmah ide zastu, dole jebe familiju. Da, pa ja isto to, upravo je, veruj mi, pametna žena, bre, veruj mi. Ona ide odmah jebe familiju tam, curi, jebem li ti familiju, šta je ovo, šta se ovo dešaje? Šta se dešaje, ništa, rekao, dešaje se ljubav. Kunem ti, Saki, ti si, vidi, ti si institucija. Pa s drugom curom, budem s drugim curama, ona ovako uzme drugu curu, dodaj viče, džaba si ti sa njim, opet će on biti moj. Pa da. Viče, džaba ti sa njim, viče, to... Tim se vi to tako, znači, postoji nešto. Viče, džaba si ti sa njim, viče, nulaba. On viče s tobom samo izdosade, viče, ja znam to, viče, on kod kuće nema drugog posla, ti sa njim onako biti.
kuku, majko mila. Aki, reci ti meni kad se pališ sutra ti? Kad završavaš štafeti ili si ih završio? Ma završeno ide gaz dalje. Bili ovi majstori kod mene, ba ludi momci, ba šmrkali cijeli dan. Aha. Kad ste se posvađali? Kad sam spotao ja, brate, na moru, tak smo se posvađali totalno. Ja spotao Đuloj na moru, palio s drugom curom, brate, to je bilo to. Slušaj, Aki, idem da spavam, gasim se. A lako noć. Ajde, vidimo se sutra, Aki, legendo. Ćao. Ajde, ćao, Aki. Nača faca. Ovo je, vidi, Aki. Ja sam ga toliko zagotivao, čujem meni legenda. Legenda. Znači, ono, show. Ljudi, igram 5 sati. Ljubim vas puno. Hvala svima što ste bili večeras uz mene. I vidimo se sutra. Družimo se sutra. Laku noć. Pozdrav svima. Ćao.